Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo jednu zanimljivu logaritamsku jednačinu. Za početak, pre nego što krenemo da rešavamo tu jednačinu, moramo da pronađemo uslove. Uslov koji gledamo je da sve ono što se nalazi unutar logaritma mora da bude veće od nule. Unutar logaritma ovde imamo 2 minus 3x, dakle to mora da bude veće od nule po uslovu zadatka. Prebacujemo ovu dvojku sa desne strane, imamo da je minus 3x mora da bude veće od minus 2. Sad delimo levu i desnu stranu jednakosti sa minus 3 da bismo izgubili ovde ovo minus 3. I dobit ćemo da je x, čim množimo ili delimo sa negativnim brojem u nejednakosti, menja se njen znak, dakle o veće postaje manje i imamo minus 2 kroz minus 3. Odnosno x mora bude manje, ovaj minus i ovaj minus se pokrate, odnosno daju plus i dobijemo da je uslov našeg zadatka da x mora da bude manje od 2/3. Sljedeću stvar koju radimo ovde je da jednostavno rešavamo ovu logaritamsku jednačinu. Postoji više načina za njeno rešavanje. Ja ću nju rešiti ovako polukružno. Dakle, imat ćemo da je jedna četvrtina na minus jednu polovinu jednako 2 minus 3x. Sad ovde nije bilo potrebe da pišem ove zagrade. Dakle, polukružno kad rešavate načinu, ova ovde osnova na ovaj ovde stepen treba da bude jednaka ovom ovde. Sad, glavna stvar koju želim ovde da uradim je da izgubim ovde ovaj minus. Taj minus gubimo tako što ovaj razlomak obrnemo. Dakle, neće biti jedna četvrtina, nego će biti 4 kroz 1 na jednu polovinu, da je jednako 2 minus 3x. Odnosno, ovo 4 kroz 1 to je samo 4, a i kad imamo nešto na jednu polovinu u matematici, to je zapravo koren. Dakle, kad imate recimo 5 na jednu polovinu, to je kao da imate kvadratni koren iz 5. Dakle, ovo bukvalno 4 kroz 1 to je 4, a ovo na jednu polovinu je koren. To treba da bude jednako 2 minus 3x. Koren iz 4 je 2, dakle 2 mora da bude jednako 2 minus 3x. Ova dvojka je zapravo plus 2 i ova ovde dvojka je plus 2. Pa kad imate sa leve i sa desne strane jedan ti isti broj i da on ima isti znak, to možete ovako da anulirate. Ovde kad smo skratili da ništa ne ostane, bukvalno ostaje samo 0 i imamo 0 jednako minus 3x. Ja ću to da opranem da nam bude lepše da nam izgleda naša jednačina. Dakle, jednačina izgleda i oblika je minus 3 puta x da je jednako nuli. Podelimo jednačinu sa minus 3. Imaćemo da je minus 3 kroz minus 3 jednako 0 kroz minus 3. Ovo je minus 3, minus 3 pokratimo. Nastavit ću ovde i dobijemo da x jednako 0 kroz minus 3, to je kao da ste napisali 0 podeljeno sa minus 3. A 0 podeljeno sa minus 3 je zapravo 0 i dobijamo da je rešenje x jednako nuli uz uslov da x mora da bude manje od 2/3. Naravno, taj uslov je ispunjen tako da je ovo rešenje našeg zadatka. To je to što se tiče ovog videa. Obavezno bacite pogled na ostale videe na našem kanalu vezane za logaritamske načine. Imamo ogroman broj videa na ovu temu. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.